Nikad ne bih mogao za sebe da kažem ja sam dobar glumac, ali verujem da mi Bog dao dar za pedagogiju. Svaki dan padamo i ustajemo. Svaki dan smo slabi, a svaki dan možemo da budemo i jači. Verujem da je ljubav materija od koje je sačinjen raj. Naša tela i duše su izložene stalno nekom vrlo posebnom stanju. Zaboravili smo da zahvaljujemo na darovima koje nam Bog, život daje. Ako prihvatate svet na takav jedan skroman način, onda će velike nagrade da dolaze. Ne od ljudi, već od nekog drugog sveta. Život u balansu. Razgovori sa dušom. Nedelja u 13.